Dobar dan ljudi, dobrodošli na moj kanal. Nije me bilo jedno 100 godina, ali sa opravdanim razlogom. Stvarno se nisam osjećala dobro, imala sam jako velike mučnine, a razlog tome je što sam opet u drugom stanju, ali sad kako sam ušla u četvrti, tačnije prije jedno 2 nedelje, mučnine su se malo poboljšale, stabilizovale, tako da sam rešila da vam snimim jedan haul svega što se nakupilo za ova 4 meseca, tako da nadam se da vam neće biti dosadno da gledate nešto što sam kupila pre 2-3 meseca, ali uglavnom te stvari i dalje imaju etiketu, jer kako sam se osjećala toliko loše, nigde nisam izlazila, nigde nisam ni nosila tu garderobu, nisam osjećala potrebu da se sređujem, nego sam tako se vukla po kući kako sam morala da preživim. Tako da bih htjela da krenem sa jedinim parom obuće koje imamo u ovom videu, a to su Golden Goose patike. U pitanju su ove zimske, zato što su one postavljene unutra, skroz, čak i jezik postavljen, uložak može da se vadi ako vam smeta. Pardon. I pozadi imaju ovako ovu roze šljašteću Golden Goose etiketu, crnu zvezdicu i napred ovu sivkastu boju, tako da su jako uklopive, stvarno idu bukvalno na sve i svašta. Ja uglavnom tako i biram obuću, pogotovo onu koju plaćam skuplje, da bih mogla što više da iznosam, da budu uklopljivije, a ne sad da kupujem neke, ne znam, nije ludačke boje, mada Golden Goose mi se sviđaju nekim ludačkim bojama, ono kad je samo zvezdica ili možda kad su pertle, samo tako kad je neki detalj, ali s obzirom da sad već imam nekoliko pari njihove obuće, možda se u budući odlučim za tako neke malo luđe varijante. Sada ćemo prići na garderobu, koje stvarno ima dosta. Mislim da ću ustati za taj deo, jer će mi tako biti lakše da vam pokazujem i moći ćete lepše i vi da vidite. Neću isprobavati ništa, zato što jasno vam je da sam trudna, u neke stvari ne mogu ni da uđem kad su u pitanju donji delovi. Ovi neki setovi, to sve ću vam pričati kako vam budem pokazivala, ali uglavnom da ne dužim, bit će samo pokazivanja, neće biti isprobavanja. Nadam se da ćete me ovde lepo videti, pa da počnem. Počet ćemo sa Calzedonia trudničkim helankama i to su jedine trudničke stvari koje sam ja kupila, zato što sam mahom u trenerkama u kojima mogu da uđem i dok sam trudna, tako sam radila i u prvoj trudnoći i stvarno nešto ne volim da bacam puno para na trudničke stvari, ali prosto za donje delove, zbog stomaka, eto tako te čisto 2 crne basic stvari sam uzela kako bih mogla kad negde idem da se malo sredim, a da ne budem samo u trenerkama. Mada imam 1-2 kompleta koji isto mogu da nosim i sada dok sam trudna i kad ne budem bila, tako da mahom kupujem tako te neke stvari što su rastegljive u struku, jer volim da nosim i trenutno sada dok mi treba i posle kada se vratim u svoju normalnu kilažu. Znači imamo prvo ove klasične pamučne crne helanke iz Calzedonije. Drugi par jesu isto ove u pojasu što su za trudnice, naravno, samo su u kožnoj varijanti. Ja sam uzimala SM veličinu i to su jedine trudničke stvari koje sam kupila trenutno. Druge iz Calzedonije koje imam helanke, ako ću spustim da vam pokažem, su ove, ali one nisu trudničke, one su regularne i nova je kolekcija, možete ih naći sada u radnjama. Imaju ovu crnu, brown boju koju ću vam isto pokazati i još nekih veselih ludačkih boja, ali ja sam se odlučila za ove basic jer sad to kao roze, plavo stvarno ne nosim. Tako da mi je ovo odlična stvar što ću nositi sad dok sam trudna, pošto su jako rastegljive u struku, a moći ću da ih nosim i kad ne budem više bila trudna. Uzela sam u veličini isto SM, ja mislim da one tako idu duple veličine. Sad ću vam pokazati još jednu boju ovih helanki, a to je ova brown, baš neka boja čokolade. I oni imaju super akciju sada da uz
kupljena 3 para, treći par je 50% snižen, a inače ni cena puna nije mnogo, 2690. Ja sam prvo mislila iskreno da neću moći, ali međutim tamo mi je u radnji cura koja radi predložila da probam, zato što stvarno su počele valjda trudnice kao da uzimaju, jer su stvarno rastegljive. Prvo kad sam ovako kao u struku razvukla, rekao ma nema šanse da ovo može da uđe stomak, međutim stvarno su jako udobne, tako da ako ste trudni, ako niste trudni, preporuka. Još jedna stvar koju su mi predložile prodavačice u Max Mari, one su znale da sam trudna i to je bila jedna najgora moguća kupovina. Bila sam sad u decembru i januaru kad su stvarno imali 40-50% sniženje na kolekciju. Meni se oba puta toliko slošilo bilo u radnji, da je mene toliko posle bilo sramota. Prvo, stomak me nešto stego, stiso, pa me mučnine uhvatile, pa me krenuo neki znoj da me obliva. To je bilo, ovo će misliti, vidi ova svilena, ali stvarno ljudi, ta prva 3-4 meseca trudnoće su meni onako nekako najteže da podnesem, jer je meni konstantno bez prestanka muka. Ali su one bile toliko divne, kao i uvek, i predložile su mi ove helanke, koje su u maslinastoj boji, samo ovde piše Max Mara. Zašto mi se dopadaju? Iz istog razloga što i ove prethodne, što mogu da ih nosim sad dok sam trudna, čak i kad mi stomak bude baš bio veliki, jer se i oni dosta razvlače, i što ću moći posle trudnoće. Tako da ja mahom, kažem vam, tako gledam da kupujem stvari, ne volim da bacam pare na trudničku garderobu, jer stvarno trudni se 9 meseci, ajde prvih 4-5, stomak se toliko ni ne vidi da i dalje možete da nosite garderobu, i sad za ova 4-5 da ja kupujem nekih, ne znam ni ja, brdo stvari, šta ću ja posle sa njima? Apsolutno ništa. Tako da prelazimo, da ne smaram više sa trudnoćom, na ostatak garderobe. Imamo ovako jedan plavi duks iz Weekend Max Mare, znači iza je jednobojan, napred ima ovu sliku, klasičan duksić, na helankice, na trenerku, na što god. Ali nešto ga slabo nosim, možda sam ga jednom obukla, ali kao što rekoh, nigde ne idem, ništa ne radim, tako da sam se sredila da bih vama snimila ovaj video i poslije idemo na ručak i sad kako mi je malo bolje ulazim opet u fazu želim da se sredim i da izgledam kao čoveka. Dok mi je bilo muka, mogli ste da me vidite kao, ne znam, to nije da izgledaš kao trudan, to je kao da si bolesan. Ja sam tako izgledala, bolesno, nije me bilo briga ni kako izlazim napolje, ni kako sam obučena, ni da li mi je kosa sa punđom ovde ili, apsolutno nije bilo briga ništa, samo da mi bude bolje i da ja preživim. Da nastavimo dalje. Još jedno što mogu da nosim sad i posle jesu ove kao vunene pantalone trenerka iz Weekend Max Mara. Ovako deluju kratko, međutim jesu one malo kraće, onako su do članka. Jedino što me nervira, eto to što je tako kao vuna, pa se ono kao čupka onaj materijal, moram da kupim onu spravu. Ako imate vi neku koju koristite za tako te džempere i vunene stvari koje se čupkaju prilikom nošenja, pišite mi baš u komentarima gde ste uzeli koji model i da li pomaže, pošto sam čula da to može lepo da skine. Jedan od mojih favorita iz ovog videa jeste ovaj set iz Max Mare. U pitanju su dole ove kao pantalone trenerka. Baš je onako opuštena jedna varijanta, isto se razvlači u struku. Znači to je donji deo i gornji imamo ovako ovaj duksić džempera koji je na raskopčavanje sa kapuljačom. I to je stvarno onako opušteno sređena jedna varijanta. Ja iz ovog, bukvalno kad krenemo negde, ne izlazim. Ovaj i sledeći komplet koji ću vam pokazati, to mi je uniforma. Tako da ako mi negde vidite, najčešće ćete mi vidjeti ovome ili sad ove helanke i gore nešto drugačije. Sledeći komplet i jedini za koji imam sliku, mogu da vam pokažem kako stoji, jeste ovaj, ali ovaj iz Weekend Max Mara, on je bio iz Max Mare. Sad ja vam kažem, ovo su, osim Calcedonija helanke, sve stvari kupljene, da, i Max Marine maslinaste helanke, to im je standardna kolekcija.
Međutim, brojeva nemaju, nešto im se brzo rasprodalo i sve dobijaju po jedan par u svakoj veličini. Ja čekam baš tege da stignu. To je sve standardna kolekcija koju možete i dalje da nađete u radnjama, a ovo sam ja sve kupovala na sniženju, tako da čega još ima, bojim se ničeg, ali rekao ajde, nisam vam dugo snimala i baš ste mi i na Instagramu pisali i hvala vama koji mi pišete i vama koji ne pišete, a gledate moje videe i koji ste se subscribe-ovali, to jest prijavili na moj kanal, vidim da vas ima dosta, iako ništa nisam objavljivala, tako da dobrodošli i hvala vam. Da nastavim sa... ja stavim na tebe, to trudnički mozak. Da, pisali su mi bili na Instagramu isto kako bi hteli haul i rekao, ajde, iako sad nešto i nisam u nekom fazonu da snimam, jer prosto ništa mi se ne dešava, nigdje ne idem, ništa specijalno ne radim. Stvarno se dosta nakupilo garderobe i rekao, hajde da vam snimim, da ne prođe to tek tako, kad već volite da gledate. Da, imamo iz Weekend Max Mare isto ovaj komplet koji je kao trenerka sa duksićem i dole, a pokazat ću vam, kao što sam i rekla, imam sliku jedino kako on stoji. Imamo isto ove kao trenerka pantalone koje su ravno kroja, onako malo šire nogavice, ali prelepo stoje i udobno vam je, sređeni ste, ništa vas ne pritiska, ništa vas ne steže, a stvarno je za sve svakodnevne prilike. Ja ću sada naći sliku da vam pokažem da vidite kako stoji. Nadam se da još uvijek ima. Evo, ima. Ovako izgleda, nadam se da možete da vidite. Tako. Iako vidite i dalje moje nokte, izvinjavam se, i dalje ih ne sređujem. To jest ne idem, a samo kod kuće znam samo da normalno grickalicom i iseckam to sve i to je to. Sad prelazimo na majčice, njih imamo 3. Prva je ova koji dalje ima etiketu, meni se mnogo svidjela ova šara i kako ona sva šljašti i preslatka mi je i pozadi samo ima ovaj natpis, ona i dalje ima etiketu, u pitanju je, neću ni truditi da izgovorim ovaj brand, u pitanju je ovaj brand koji u posljednje vreme postoji jedan od mojih omiljenijih, imate ga u Mia Maji. Imamo 2 majčice iz Weekend Max Mare, jedna ovako klasična bela sa natpisom Weekend, a druga je ovako ova roze sa autobuskom, sa ovom stanicom kao za pumpu, točenje goriva, šta je ovo već, ja bih tako nešto rekla. Uglavnom, one su inače tako malo duže i šire, tako da je super što ću moći i sad kad stomak već kreće ozbiljnije da raste. Sljedeće što imamo i što se meni mnogo dopada jeste ovaj, pa ja ne znam da li je ovo kao neka jaknica, duks, uglavnom ovako izgleda, udaljit ću se da možete da vidite, a mogu i da probam, nema veze na ovo ne ide, ali čisto eto da možete da vidite kako stoji. Sad na ovu košulju možda će biti svega previše, a čisto da imate dojam. U pitanju je ova Max Marina, kao što rekao, pa ona je pamučnog materijala, tako da je neka pamučna košulja jaknica. Ovdje samo ima Max Mara etiketu i pozadi piše isto Max Mara. Duže je što sad super pokriva i stomak i zadnjicu i sve što se širi. A kao što rekao, nosi se sada, a nosit će se i posle, Bože zdravlja. Prođe sve, pa i trudnoća. A ja sam tako optimistična da ću se ja vratiti u svoju kilažu na staro, kao i posle Filipa, tako da vidjet ćemo. Mislim, nisam ja toliko opterećena, ja ni sad nisam opterećena, prosto imam te mučenine i tako mi je kako mi je, ali znam sebe, ja sam tip koji je aktivan, koji voli da vežba, koji se nešto ne prežderava, tako da ja optimistično kupujem svoju standardnu veličinu. Sljedeće što imamo jeste džemperak, ovako sladak sa ovim bambijem jelenom napred i ovim šarenim rukavima. On je baš onako zimski, udoban, mekan, on je iz Weekend Max Mare i moje veličine su vam uglavnom sve S. Mislim, one imaju ono 40
po Max Mari i Weekend Max Mari, uglavnom sam 40. To su te italijanske. Sljedeće što imamo, nažalost sad je on prekratak, kad ga obučem za stomak, jeste ovaj presladak kao rupičast džemper iz Maxenko. Njega sam isto kupila na sniženju, ne sjećam se koliko je bilo sniženje, mislim da je bilo 50%, ali mi se mnogo dopao i sve sad kao hoću da ga nosim, međutim nešto mi na ovaj stomak koji je već krenuo, ne sjećam se. Ali kupila sam ga kad nisam još znala da sam trudna i lepo stoji. I još jedan džemper i tu završavamo sa džemperima, jeste ovaj predivan, isto iz Weekend Max Mare, ima ovu rolku koju vi kada obučete ona tako tu pada. Ove rukave, ima kao ovaj viseći moment tu i na rukavu. Njega sam isto ubila noseći, jako je toplo, onako je tu do kuka, siva lepa boja, ide na sve. To je mislim što se tiče da džempera i tako tih opuštenijih stvari. Sad ću vam pokazati malo sređenije varijante koje čekaju svoju priliku kad se ova žena upristoji da se nose. Samo gornji delovi će moći, donji će morati da sačekaju. Moment jedan za ovo odelo koje tako savršeno stoji. Njega sam kupila pre mjesec dana, tad sam bila 3. mjesec, još u stomak nije vidio, mogla sam da isprobavam kako šta stoji, tako da znam da stoji ludilo. U pitanju je ovaj Sport Max Mara sako i iste takve klasične cigaret pantalone, one pozadi imaju kao ovu mornarsku kragnu koja to tako pada i zbog toga mi je bio jako simpatičan, tako da malo je duži gornji deo. Pantalone, kao što rekao, su klasika. Mislim da je ovo crna boja, crna sa ovim belim štraftama. Imam još jedan sako Teget koji ću vam sada pokazati. Sljedeći sako je isto Sport Max Mara u ovoj prelepoj Teget boji sa ovom kombinacijom i kao džinsa Texasa. Vidite pozadi. Tako da mi se baš dopao zbog tog kontrasta koji je i sportski i elegantan. Ovdje imamo kao sako, ovdje imamo kao jaknicu i mnogo lepo stoji. Isto je onako kao malo duži, ispod kuka. I kao što vam rekao, moji su svi u veličini, a ne, ovo je 38. Ovo je u veličini 38, a njegovo ime jeste Festoso. Tako nešto. Ne znam, mislim da ih nemaju više u ponudi, jer sam ja to sve na sniženju kupovala, ali uglavnom ovo je šta piše na njemu. I uz njega dole sam uzela i ovo. To je komplet. Kao što rekao, tad sam još mogla da isprobavam, iako mi je bilo loše, nisam se dala, jer jednom godišnji su takvi popusti, a sakoa nikad dosta, zato što najviše volim njih da kombinujem, jer su mi najlepši i najlakši za kombinovanje. Da, imamo ovaj kao šorčić koji je malo širi i malo duži i to je komplet sa ovim sakom. Ja sam prvo samo vidjela sako, šorc nisam ni vidjela, nisam bila ni zainteresovana za donje delove. Međutim, tamo ona divna ženica koja nam uvek pomaže mi je izvadila i ovo. Ja sam probala na čizmice i oduševila se. Malo je duži, onako dođe do polovine butine, ako se dobro sećam. I on je u veličini on je u veličini 40. Tako da je to nešto 38, nešto 40, ali uglavnom uvek kad idete morate da probate kako biste vidjeli, jer nema pravila. Meni neki put kad se svidi nešto da je gore, ja uzmem i 42, ako je baš na nekom dobrom sniženju, što i da je malo duže ili malo nešto šire, iskombinuje se to, jer sve to prođe. Još nešto sa etiketom, uglavnom je sve sa etiketom, jer mahom 80% stvari ništa nisam nosila. Morat će da čekaju. Uglavnom imamo ovu preslatku Texas suknjicu sa različitom bojom Texasa, pozadi i ovako izgleda. Napred je ovo, pozadi je ovo što možete pretpostaviti zbog džepova. Ona je kupljena u Miyamai, brand je Sea by Chloe, imaju ga skoro
tamo, imaju predivne stvari, moje veličine 38. I Sea by Chloe je pod brand Chloe branda, imaju predivnu garderobu, tako da možete da bacite pogled, nisu naravno skupi kao Chloe i pogotovo kada nađete na nekom popustu. Ljudi moji, još 2 stvari, verovali ili ne, stigli smo do samog kraja. Ja sam mislila da će ovo duže da traje i da će više da me umori, ali ne. Ide mi od ruke ovaj dan. Imamo košuljicu koja se isto još nije nosila. Evo, zaboravila sam još 2 sakoa. Izvinite što ja sa teme na teme, da se vratimo na košulju. Uglavnom, ovo je isto iz Mia Maje. Brand je ovaj, opet se neću truditi da ga pročitam jer stvarno ne bih da lupetam gluposti, ali bi mogla da izgooglam da vidim kako se čita. Napred je ovako klasična na pruge, a pozadi mi se dopada što ima ovaj natpis šljokičavi i preslatko stoji. Od istog brenda imamo još jednu košulju. Šta je ovo pozadi? Od istog brenda imamo još jednu košulju, ovu belu sa šarenim natpisom, koji isto ima šljokice tu i tamo po njoj i pozadi ima isto ovaj natpis. Ovo bih i sad mogla da nosim zato što je onako šira i duža, istina živo pade na pod. Tako da, eto, mogla sam i danas umjesto ove plave, ali rekao, ajde, nema veze da vam pokažem. Sve je bilo na super popustu u Mia Maji, tako da možda popusti još uvek važe. Ja dugo nisam bila u šopingu, tako da ne znam, ali googlajte, bacite pogled. Ako ne, ovaj brand je odličan i moj novi favorit u Mia Maji, tako da googlajte na njihovom sajtu, tražite, idite u prodavnice, prošetajte, vidite, možda vam se nešto i dopadne. Od istog brenda imamo još 2 sakoa. Ovaj crni, isto malo duži, sa ovim prelepim šljokicama kao buketi cveća po rukavu, napred i pozadi. Njega sam nosila bila za Božić, sad kad sam isto bila trudna i odlično stoji. Ovaj je stvarno fantastičan. I još jedan od istog brenda, kao i one malo pre 2 košulje, jeste ovaj teget sa pozadi natpisom Love u šljokicama. Tako da možda se meni ovaj brend toliko dopada jer ima te šljokice po sebi i stvarno onako malo razbije kao da ne bude dosadan klasičan crni ili klasičan teget sako, a s druge strane jeste klasičan, ovo bukvalno ide na sve, samo pozadi ima ovaj natpis, lako se kombinuje. Također i ovaj, iako je šaren, fantastično. Ja sam se u ovaj zaljubila kad sam bila videla, tako da su stvarno za svaku preporuku, materijali su predivni, jeste jača cena sakoa, ali kad nađete na popustu, isplati se. Zato što onda ni ne bude tako preskupo, naravno nije kao Max Mara skupo i tome slično, ali i dalje su jače cene. Umalo da zaboravim najbolji komad u ovom videu, a to je klasičan crni kaput iz Max Mare. Ja sam bila tamo u radnji i sad ta ženica, inače kod koje smo mi, toliko jedna divna žena. I sad kako je meni ono bilo muka, ja tu sedim kao bez života, ali i dalje sam ja spremna da ja gledam i kupujem, iako mi nije dobro. I ona me pita, pa dobro, jel bi voljela makar nešto, ono kao da ti ponudim. Ja rekao, ma sve sam prošla, ništa mi se ne sviđa. Ništa ne mogu ni da gledam, muka mi je od svega. Ja rekao, ali kad bi bio neki klasičan crni kaput, eto to mi treba uvek i stvarno bi voljela za vek i vekova da imam jedan klasičan crni, sivi, bež i to je to, ono, teget, te klasične neke boje i stvarno kupiš kvalitetno, ono, deri peri za vek i vekova, da ga nosiš ceo život, jer nešto što je klasično nikad neće da izmodi, kao što ovo nikad neće da izmodi. Klasičan crni kaput, nema ničega na njemu, normalnog je kroja i ona kad mi izvadila ovo, još je bio na tako dobrom popustu, da kažem 50%, ja probala, oduševila se. Znači on je ovako i jako je dugačak, znači on bukvalno ide do poda. Ovako na rukavima isto ima ovaj kao
dugmad i ovo, pojas, dugmići, topao je jako, dugačak, da, on je Sport Max Mara, ali ima neki poseban naziv. I dalje ima etiketu, zato što ga nisam nosila, tek je sad dotoplilo, inače je bilo baš hladno, tako da nije bilo za kaput. Evo, uglavnom, njegov naziv je ovaj. I ova kamera me zeza. Evo, ovako. Ako možete da vidite. Ova kamera ubi me zezajući, tako da za malo da zaboravim nešto zbog čega sam najviše bila uzbuđena. Da vam pokažem, a umalo da bude zaboravljeno. Ali nećemo to dozvoliti da se dogodi, zato sam ga i izvukla brzinom svetlosti. To bi bilo to, ljudi, za ovaj video. Nadam se da ste uživali, da sam vam nedostajala, kao što ste neki pisali. I dalje hvala vam na tome što mi pišete. I ništa, vidimo se u nekom narednom videu. Ne znam, ako vi imate neku želju šta biste voljeli da vam snimim, tako bi mi bilo mnogo lakše, pogotovo sad što nisam nešto inspirativna, i u trudnoći nisam puno inspirativna. Tako da, eto, rado bih saslušala vaše komentare, prijedloge, pa ako ste voljni, ostavite slobodno komentar šta je to što biste voljeli naredno da vidite. Vlogova sad da li će biti, to ne znam, kažem, nešto ništa posebno ne radim, ne idem nigde. Ne znam, ali eto, tako tu po kući što čistim i dalje ko luda, ko da nisam trudna, to je druga priča. Ako volite takav tip videa, ja s Punđom ovde da čistim krpom, onda može i to, što da ne, sve za ljude. Uglavnom, još jednom hvala što ste gledali, ljubim vas, pozdravljam vas i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!